Pripremila sam 2 kg šljiva i prvo što ću raditi, dobro ću ih oprati. Ovako oprane šljive prepolovit ću i izvaditi koštice. Birajte neoštećene plodove i ne previše zrelo. Evo ovako i tako ćemo odraditi sve šljive. Pripremila sam čiste i oprane tegle i ovako sređene šljive ređat ću u teglu. Evo, napunila sam jednu teglu i na isti način ređamo i drugu teglu. Napunila sam tegle sa šljivama i sada mi treba proključala voda. Voda je proključala i sipat ću u tegle. Poklopit ću tegle sa poklopcima i ostaviti ovako da odstoji 20 minuta. I nakon 20 minuta stajanja, vodu iz tegle presipam u šerpu. Zatim u šerpu dodajem 4 supene kašike šećera. Vi šećer dodajte po vašoj želji. Šerpu stavljam na šporet i sačekat ću da proključa i da se istopi šećer. Dok čekam da preliv proključa, iscedit ću sok jednog limuna. Preliv je proključao i dodajem sok od jednog limuna. To ću promešati malo. I ovako vreo preliv odmah sipamo u tegle. I tegle zatvaram sa čistim i sterilnim poklopcima koje sam sterilisala u proključaloj vodi 10 minuta. Sve ovo radite sa krpom zato što je vrelo i pazite da se ne opečete. I dobro sada zategnite poklopce. Tegle ću okrenuti ovako na poklopac i ostaviti da se postepeno ohlade. Kada se ohlade, nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Ovdje imam 5 kg opranih šljiva i očistit ću ih od koštica. I očišćene šljive stavljam u šerpu. I tako ću očistiti sve šljive. Očistila sam 2,5 kg šljiva i sada ću posuti sa pola kilograma šećera. 200 g ide šećera na kilogram šljiva. I sada ćemo nastaviti da čistimo šljive. Očistila sam šljive i posuću ih sa ostatkom šećera. I šljive ću sada poklopiti i ostaviti da ovako odstoje preko noći, da se šećer istopi i šljive puste svoj sok. Evo, šljive su odstojale preko noći, šećer se istopio i šljive su pustile svoj sok. I sada ćemo to lepo promešati. Šerpu stavljam na šporet, uključujem šporet i sačekat ću da proključa.
I kada su šljive proključale, smanjit ću na srednju temperaturu i ovako ću nastaviti da ih kuvam uz mešanje narednih sat vremena. I evo nakon sat vremena kuvanja, ovako izgleda naš džem od šljiva. I sada ću šljive usitniti sa štapnim mikserom. I evo kako izgleda sada džem kada smo usitnili šljive i nastavljamo dalje da kuvamo još 20 minuta neprestano mešajući da nam ne zagori džem. I nakon dodatnih 20 minuta kuvanja naš džem od šljiva je gotov, a to ćete znati kada ovako pada u komadima sa varjače. I ovdje imam pripremljene tegle koje sam sterilisala u rerni na 100 stepeni sat vremena. Sada ću uvati ovako sa krpom zato što su vrele i sipat ćemo džem unutra. Napunila sam teglu i odmah ću je zatvoriti sa čistim i novim poklopcima i čvrsto ovako zavrnuti. I nastavljamo dalje da punimo tegle. I ovako napunjene tegle okrenut ću naopako na poklopac. I ovako pripremljene tegle ostavit ću da se postepeno ohlade i nosim na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Oprala sam 2 kg šljiva i prvo ću ih očistiti od koštice. Očišćene šljive preručujem u šerpu. U šerpu sipam 2 litre vode. Šerpu stavljam na šporet i od momenta kada voda proključa, kuvat ću 15 minuta da šljiva omekša. Nakon 15 minuta kuvanja šljiva je omekšala i sada ću s pomoć ove rupičaste kašike izvaditi samo šljivu i staviti u blender. I zatim ću izblendirati šljivu. I usitnjenu šljivu vraćam u vodu u kojoj se kuvala. Ovo je sada moment kada možete dodati vode ako želite da vam sok bude ređi. Ja vode neću dodavati. Dodat ću sok od 1 limuna. Sada je moment i da dodate šećer po želji. Ja neću dodavati šećer, dodat ću prirodni zaslađivač steviju, 2 supene kašike, zato što stevija ne podiže nivo šećera u krvi. Sve ću promešati i od momenta kada proključa kuvat ću sok 15 minuta. Flaše sam sterilisala 30 minuta u rerni na 100 stepeni, a poklopce 15 minuta u proključaloj vodi. I nakon 15 minuta kuvanja sipat ću sok u flaše. I odmah ih zatvaramo. I tako ćemo napuniti sve flaše.
Flaše ostavite da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovde imam 2 kg opranih šljiva i prvo što ću raditi, preseći ću ih na pola i očistiti od koštice. I tako ćemo odraditi sve šljive. Očistila sam šljive i sada će mi trebati jedan pleh za pečenje. Sada će mi trebati kilogram šećera, jednu polovinu posuću dole po dnu pleha, a drugu polovinu ostavit ću za kasnije. Zatim ću šljive poređati odozgo na šećer. Okrenete šljive ovako polovine na gore. I tako ređate jednu do druge. I evo polako završavamo punjenje pleha sa šljivama i sad je vreme da uključite rernu da se zagreje na 150 stepeni. I poređali smo šljive i sada ostatak šećera posućemo odozgo preko šljiva. Zatim će mi trebati sok od pola limuna. Zatim ćemo limunov sok sipati odozgo preko šljiva. I na kraju ću sipati 100 ml vode ovako preko šljiva. I ovako pripremljene šljive odnosimo u prethodno zagrejanu rernu na 150 stepeni. I pečemo ih 90 minuta u zagrejanoj rerni bez mešanja. Tegle sam sterilisala u rerni na 100 stepeni 30 minuta, a ovde sterilišem poklopce od momenta kada voda proključa, pustite da se kuva 10 minuta. I evo nakon sat i po vremena u rerni, šljive su gotove. I šljive sada sipamo u teglu. Teglu smo napunili i ovako pripremljene tegle zatvorite sa poklopcima. Pomozite se sa krpom jer je sve vrelo. I ovako ćemo napuniti sve tegle. I evo, slatko od šljiva je gotovo. I ovako pripremljene tegle ostavite da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu, da se sladite uz kafu i uz topao čaj. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Ovde imam kilogram opranih šljiva i prvo što ću raditi, preseći ću je na pola i izvaditi košticu. Evo ovako i tako ćemo očistiti sve šljive. U očišćene šljive dodajem 3 supene kašike brašna. Dodat ću 3 supene kašike šećera, 3 supene kašike griza i dodajem jednu kesicu vanilin šećera.
I sad ćemo sve promešati. Sve smo lepo sjedinili i sad će mi trebati jedna vatrostavna činija. Zatim ćemo vatrostavnu činiju dno premazati sa puterom. I sa strane i po dnu. Podmazali smo činiju i sada ću staviti šljive unutra. Već možete uključiti rernu da se zagreva na 200 stepeni. I sada ću šljive i sve sastojke lepo rasporediti po činiji. I ovako pripremljenu pitu nosim u prethodno zagrejanu rernu na 200 stepeni da se peče 40 minuta. I evo nakon 40 minuta naša pita od šljiva je gotova. I sada ćemo servirati našu šljivopitu. Videli ste kako se veoma lako i brzo priprema. Upravo se ovako vadi sa kašikom. Servirajte uz kaficu ili u čaj i sladite se. Sad ćemo ovako i sa kašikom. Pogledajte kako je to fantastično. A o mirisu neću da vam ni govorim. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!